Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video, sa vama je Đini, kao što ponosno vidite, za danas radimo najbolji drugar mi radi, najbolji drugar mi radi šminku, mislim šminka me. Mada ja ne znam da šminkam, čekaj da stavim telefon ovako, može? Ne, daj mi s ove strane bolje. Ajde stavim to na kastu. Bati da kako se nešto ne vidi bez lica. Tako. E da. Ispala šminku. Lele, ali čekaj, moram da sednemo na istu ovu. Pa što? Pa zato što ja ovako iza tebe treba da stavim ruke. Ne. Da. Ne, radiš mi samo šminku. Samo me šminkaš. Uff, okej. Ovo smo malo preradili, bate, ono na Tapas Challenge. I ljudi, bate, ako mislite da se ne preslačemo, i to bate, ako smo u tri videa i za jogu challenge, i za no tams, i za ovo šminkanje u istim majicama, to je zato što bate snija... to je zato što... Pa sad mi ne polomiš highlighter. To je zato što snijamo sve u jednom istom danu i sve danas, da. I sve u jednom, dobro. I sve da, ja već imam nacrta na obrvo, tako da možda mi samo doradiš malo. Vaš. Ja samo pazim. Gdje vi to stavljate? Na ruku negdje? A četkicu neku, jajce, ono... Jajce, sve se zove Beauty Blender. Dobro, Beauty Blender. Ko ovo pogrešno izgleda. Dobro, to. Tu na ruku. A ima još nešto se doda na to? Ne. Dobro, ne smuš ništa nikad ću, ja. Pazi, normalno. Dođi vam, okej, ali? Pazi, ja dobro. Nema vas. Što je ovako? To je to tamno, da nije moj puder, da je to dobro. Okreni glavu na vamo. A što najveća fora, ništa ne ostaje. Pa kad si sve na taj sunđer. Probam mi stavi brate na facu poder, pa onda. Aha, ovako? To. To? Pa gdje ću brate u oku si mi stavio? Ne tako, čekaj. Ovamo gledaj. Ne! Šta ne? Pa moraš ovako. A da tap? Aaaa! Ajde pa ne znam, ne razumem se u te stvari. Evo je, zajedno, možeš tako da trviš, ajde. Ipak nemoj da trviš. Gledaj ova... Uvale, prati. Žmuri! Žmuri na drugog. Aaaa! Lele... Spusti glavu! Ne! A ne obrve! Pa mora da ih doradim, poslije ponovno da ih dočekam. Ne! Čekaj, žmuri. Dobro, dostaj. Dobro, čekaj. Ne mora ga razmršati, ajde više. E, ček malo i nastane. Dobro, idemo dalje. Ne znaš mi šta da li treba da daš. To je puder. Dobro, stani. Čekaj, vi stavite onaj kameni puder, to je ovo. Ne, varo, bronzer piše. Ne, ja to ne stavljam. A šta je ovo? Bronzer, to je to, da, to sad možeš, čekaj, da idem četkice. Ne, ja ću ti zvanim sve što treba da mi staviš. U stvari, prvo treba da mi staviš ovo. Aaaa, si normalno! Evo, vraćam. Što? Doćemo. E, tu ima neki fazon ova. Šta radiš to? Pa tamo da imam. Pa to možda mogu da stavim četku pa to da radim. Pa koliko tamno ovo se ne vidi. Pa kad si utrljao. Ajde, moraš ovako. Aha. Odlično. I tu ide, gledajmo. E, to nešto ide tu kod nosa. I to nešto. I ovdje malo ispred. Dobra je dosta. I to nešto. Dobro ne tu sam mlaka. Gdje su mi jagodice? Dobro, e baš brate tu. Tu se stavlja highlight. Dobro, dosta. Dobro. Pa šta si mi samo... I jao, šta je ovo? Pogledaj, molim te. Pa šta je ovo? Korektor te ljepo. A, to znam, to oni iluminati znaci.
Pa ne volim što je to rekao. To sve sestre u šoku. Ne, ne, ne volim mrzelo da vam svoje. Kuku. Dobro sam. I to isto sad su jajce. Da. Nije jajce, to je beauty blender. Dobro. Tako hot. E, tako. A sam se čuo... Jaj. Žali današnji dan. Mori. Odlično. Što si... Dora, šta sad? Hoćeš obrveli senku prvo. Ova maskara. Da, to još pošle. Pošle, nemoj. E, hoću senku. Ajde, evo ti... Ova... Gde se otvajam? A s kojim četkom to da sta? I nemoj da utapkaš, brate, kao prozor, nego... Lepo, polako. Ova? Da, baš polako. Kaže, i nemoj da utapkaš, no, maš malo. Pa da, ti će bate kao da... Dobro. Gde se to stavlja? Tu? Da. Dobro, ne, ne smaš ništa. Kako, prosto se divim sam na sebi. Čekaj! Dobro, dobro. Čekaj! Ah, sam nešto. Sad, hajde. No, to bi trebalo sam da rešao, ne? Čo ti? Žmuri! Ja, ovo u životu nisam. Kako to? Žmuri! Ne zemljim. Jaj, Bože. Čiti, žmori! No. Kako mačka stoji od te, šans. Dobro. Oh my god, fuj. Dobro. I sad maskaru i kraj. Ne, moraš obrve da dopravim. Dobro. Pa posjećeš da ih nacrtaš. I kaj mi? Trepkaj. A tu maskaru? Ovo suvo. Ima maskaru. Ček, moram sad eyeliner da prepravimo. Aj, jema sad će mi prođaš. Smučuj se život kakav ti. Žmori! Dobro, okej. Pa dobro, nije mnogo baš. A znaš kako izgleda uživo? Uživo. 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 A ovo nije uživo. E, ovdje nam jedan brate Carmen, tamo su mi svi. Nema veze, daj mi karmi, najdeš, nema veze. Čekaj! Nemoj da mi odjavim, evo obrve malo da ti prepravim. E da, evo. Znači to polako, nemoj brate da... Ovo znači nije moj, ali nema veze. Evo da znači... Znači možeš da si življavaš što hoćeš. Ne možeš življavaš što ti me to zavljaš. A što ovo oko mokro? Pa tako, to je gel. Kakav gel? Ne pritiskaj to. Čudi. E, pa nije loše spalo. Gde je drugo oko? Čudi.
Dobro. Dosta! Čekaj! Kako divno, brate. A gledaj, ovo je filica. Dobro što se od teba... To je to, gotovo. Nije, Karminče. Ne, a tamo su mi svi. Ne, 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 mnogo su mi crvenuti. I ljudi, da bi bilo sve za ovaj užasan video. Mislim, užasan sam ja. Ne pitaj me! Pa ne možda. I kao što pa... Kao što pa... I ljudi, da bi bilo sve za ovaj video. Ida! Bićeš u videu. A ti da stiknemo zmurke? Čekaj da snimamo, imamo samo još zvonika. Jao, jebo! Sada se dođemo za 10 minuta. Ej, stopu da mi sediš sve! Dobra, ćeo. Ma, to si ti tako napravila. I to je bilo sve za video, ako vam se video svi dobro, jesme ga lajkujte, šerite, ako ste mogući ste i subite se na moj, na najmanjim kanal. Na njegov kanal će biti kako ja šminkam njega, tako da će ovakva ružna biti u njegovom videu, ali nema veze. Vidimo se! Pozdrav!